Idemo sada u rodni Čačak Bore Đorđevića. Grad kojim se nekako on stalno vraćao, a u subotu bit će tamo za stalno. Tamo je naš Branko Lukić. Branko, kako su na vest o Borinoj smrti reagovali njegovi Čačani? Vest o Borinoj smrti pogodila je sve naravno, ali nekako Čačanima ona je pala možda malo teže. Iako je Bora Đorđević ovdje u Čačku proveo samo detinjstvo i svoje školske dane, a zatim karijeru gradio na nekom drugom mestu, on je do posljednjeg trenutka ostao Čačanin i ostaje, možemo reći, veran Čačku. A to dokazuje upravo i njegova posljednja želja da njegovi zemni ostaci budu sahranjeni upravo u Čačku. I on je pre neke 3 godine izabrao mesto na čačanskom groblju na koje će on biti sahranjen i to je mesto sa koga se možda pruža najlepši pogled na čitav Čačak i na čitavu Moravsku dolinu. Kao što sam rekao, Čačanima je ovaj gubitak nekako možda malo teže pao, pa su sinoć na gradskom trgu gde je Bora u martu prošle godine održao svoj poslednji koncert za Čačane, palili sveće, polagali cveće, a kasno sinoć, pa negde do jutarnjih časova ispred zgrade, preko puta malog parka u neposrednoj blizini samog centra grada Čačka, okupili su se i Borini poznavaoci, ljudi koji su sa njim odrastali, ali je tu bilo dosta i omladine, svirale su se pesme Riblje čorbe i nekako su se evocirale uspomene na jednog od najvećih, ako ne i najvećeg rokera, ne samo Srbije, već i Jugoslavije. Pa ja sada predlažem i da pogledamo šta su nam rekli stanovnici Čačka, kako su oni reagovali na vest o Borinoj smrti. Polaze mi suze kad treba da pričam o njemu. Ja sam... Znam ga 50 godina. Ostavio veliki i duboki trag u srpskom društvu, ne samo kao pevač, nego kao pisac, pesnik, umetnik i pre svega veliki čovek i veliki Čačanin. Bora Čorba je obeležio moje detinjstvo. Bora Čorba je asocijacija na jedno moje veliko prijateljstvo sa drugaricom iz osnovne škole. Prosto odrastali smo uz pesme Bore Đorđevića i on je neko ko se zaista teško ga je zaboraviti, zaista. Pa svi smo ga volali. Pa svi su ovde ljudi, ja ne verujem u Čačku da ima neko ko nije volao. On je iz doba naše mladosti, evo konkretno. Mi smo generacija koja smo rasli zajedno ovde. Jedan genijalan čovek sa genijalnom muzikom i sa svojom poezijom. Znači, Bora Đorđevića ne ponovljuje. Tako su Čačani reagovali na smrt, slobodno možemo reći, našeg sugrađana, iako, kao što sam rekao, on je svoju karijeru i veći deo života stvarao i provodio na nekom drugom mestu, ali on do kraja ostao veran Čačku. Postoji jedna zanimljiva priča. Riblja čorba je pre par godina svirala na danu škole u čačanskom selu Slatina i na pitanje kako tako jedan veliki bend da svira na jednom danu jedne male seoske škole, Bora Đorđević je rekao da Riblja čorba svira svuda gde ima svojih obožavatelja i gde ima jednostavno priključak za struju. To pokazuje da se on nije promenio i da je ostao, kao što sam rekao, veran Čačku, ali i veran i svojim prijateljima iz detinjstva. Pa bi sada mogli da poslušamo i reči njegovog prijatelja, doktora Prla Savića, kako se on seća Bore Đorđevića. O čemu ćemo ga pamtiti? Pravo da vam kažem, ja moram prvo da kažem, preko mog detinjstva ću da ga pamtiti. Pa sve ovo kasnije. A naravno, niko nije od nas znao će tako da bude i tako dalje, da će postati to što jeste, ali ja njega, kako da vam kažem, više pamtim po njegovoj poeziji i knjigama koje je pisao. Mislim da je ovde muzika i rock and roll, koji je on naravno podigao i kako je uradio, u stvari posledica njegovih stihova i njegove, u stvari, njegovog sposobnosti da nešto uradi novo i da napiše, apsolutno je to on uradio. Imao je 4-5 knjiga, to znate, iz zbirki. Bio je primljen u klub književnika sa njegovom čuvenom salvetom na kojoj je pisao Žalba, ne molba. Tako da, pisao je, bile su mi inspiracije, počeo od Mire Marković pa do svih redom, odlične su bile. Posle jedno vreme čak i govori šta ću sad, i tako dalje, ali ljubavna poezija je dominantna. Bora Đorđević je jedan od najvećih, ako ne i najveći, ne samo srpski, nego jugoslovenski roker, ipak toga nije ponelo i on je dalje ostao, možemo reći Čačanin. Pa jeste, i uvek je pominje, gledao na sve načine pominje Čačanin. Na sve načine, bilo to i
u crticama, bilo to ozbiljno, na sve načine i svuda, ne ovde, i u Kanadi na koncertu, u Australiji, svuda je, pozdrav ljude, sad bi neko mislio da on je uvek pravio i stoseve na svoj račun, a to samo mogu ljudi koji su poprilično duhovni. Jednom me zvao i rekao je, svirali su u Londonu, i rekao je, verovo ili ne, bio jedan Englez. Da, grad Čačak se Bore Đorđeviću za sve što je učinio i što je proneo slavu grada Čačka daleko izvan granica naše zemlje već odužio na neki način. On je 2022. godine 18. decembra za dan grada Čačka proglašen počasnim građaninom grada na Moravi, a njegova pesma Pogledaj dom svoj anđele uvrštena je u antologiju čačanskog pesništva. Dakle, on je se našao rame uz rame sa Branom Petrovićem i Vladislavom Petkovićem Disem. Kako nam je gradonačelnik Čačka rekao, grad na Moravi će se njemu odužiti i u narednom periodu tako što će jedna od centralnih gradskih ulica poneti njegovo ime, a bit će raspisani konkurs za izradu spomenika Bori Đorđeviću koji će biti postavljen u jednom posebnom delu grada Čačka. Za kraj još da kažemo da će sutra 6. septembar biti dan žalosti u gradu na Moravi, a da će se nakon komemorativnog skupa koji će u subotu 7. septembra biti održan u kulturnom centru grada Čačka, Bora Đorđević biti ispraćen na večni počinak, da kažemo, na padine planine Jelice, na mesto odakle se pruža najlepši pogled na grad Čačak. Studio. Mnogo ti hvala, Branko, na ovom izveštaju. Ja samo moram da kažem da iako smo proteklih nedelja stvarno svi očekivali da se desi čudo. Ovog puta, nažalost, čudo se nije desilo. Juče ujutru nas je sve zatekla vest da je u bolnici u Ljubljani preminuo legendarni rok muzičar Bora Đorđević. Čovjek koji je stvarno ostavio jedan neizbrisiv trag u istoriji rock'n'rolla i muzike uopšte u Srbiji. A mnogi kažu da je bio u stvari mnogo više od muzike. Jedan redak fenomen. Važio je za jednog od najboljih tekstopisaca. Njegova Riblja čorba bila je jedan od najuticajnijih bendova u jugoslovenskoj muzici. Bio je jedan od najboljih umetnika i pesnika u bivšoj Jugoslaviji. Šta je on sve napisao i šta nam je to ostavio u amanet? Imamo vremena, ja mislim da tek saznamo i tek ćemo shvatiti mi vremenu koje je pred nama ko je u stvari bio Bora Đorđević. I možda njegovi prijatelji i imaju odgovor na to pitanje. Ali znate šta, ja kad god sam ga viđala, a nisam ga viđala retko u studijima mojih emisija, nosio je sa sobom svesku. Svaki put kad je dolazio u razmaku od recimo godinu dana, ta sveska je bila druge boje, što znači da je to bila neka nova sveska. E, u tim sveskama je uvijek imao pesme, bezbroj pesama. Zamislite tek šta je on nama ostavio, što će možda njegova porodica i dozvoliti da se nekad objavi. Njegov kum je moj gost, Zoran Dašić iz Legendi. Dašo, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. I stvarno mislim da uopšte nismo svesni. Za života ljude nekako gledamo na osnovu nekih njegovih površno. Pa kao šta je izjavio Bora, šta je rekao Bora. Pa malo politika nam se uplete tu. A pogotovo što su ovi mediji, sad postavljaju se mediji, su postavili sada glavni, vreme medija je došlo definitivno, zadnjih već 10 godina malo i dalje, kad se pogledamo nazad. Tako da oni mogu da naprave sliku jednostavno od monstruma, mogu da naprave anđela, od anđela monstruma, opet mislim. I sad, ja uvijek kažem, treba čovjek, da bi nešto mogao da misliš i da imaš neku sliku o nekom čovjeku, ti moraš bare neko vreme s njim nasama da prevedeš, kaže, onda se oči u oči gledaš, da pričaš, da ga u nekim situacijama osjetiš, što bi se rekao. Znači, kad kažu ljudi, znaš, znam ga s televizije, pa ne znaš ga. Ne znaš uopšte ko je. Da, lik te napravi, to neki imaginarni kao i stripova, mislim. Mislim, ako neko poznaje, mislim, dobro Boru, mislim, ja sam sigurno jedan od malobrojnih ljudi koji ga... Koliko dugo ga poznaš? Pa mislim, skoro 50 godina, 40 nešto, 45-60 godina, kako sam i prvi. Mi smo prvog drugari bili prijatelji, onda i kumovi posao i saradnici, mislim, i radili smo zajedno dosta stvari i poslovno. I drugo, ja sam imao poslije, kako je to život pravi krugu? Onda sam ja kao urednik, recimo, na RTS-u i neke koncerte, recimo, u areni, ja sam radio kao urednik, tako neki. Mislim, kako se sve vezano s drugim, mislim, jedno vreme sam kratko, čak i, da kažem, svirao sa njima, ja to gledam kao jedan pokušaj, u stvari, jer to neke 83. četvrte godine, kada mene, pošto mi smo od uvek želeli da radimo zajedno, mislim, od uvek smo imali tu želju, i on sa mnom i ja sa njim,
a neko se nije poklopilo i onda on me je pozvao, dođemo u Ribio čorbu, te 83. četvrte, tako nešto je bilo već, ne znam i sam. I onda se je bio jedan za mene srećan ili nesrećan trenutak, kako da se gleda s kog ugla, ja sam dobio stalni posao, mislim, upravo tih dana, mislim, bukvalno neki mjesec dana pre toga. 80-ih stalni posao. Da, i to je bilo ono, drugo imao sam bebu u kući, mislim, bebog sina starijeg i ženu koja ne radi, mislim, i onda je bila priča, mislim, kako sad, ja sam posle nekih nepunih dva mjeseca možda, nekih probanja, kao, baš te Anđele tada uradio, mislim, meni je strašno bilo, žao, sam tu pesmu, ja možda prvi čuo kod njega kući, znam, odem kod njega, recimo, na jutarnju kafu, negde on se oko podne budio i znam tačno dođem to do vreme, da ga, ne pre 12 nikako. I onda kao popijem tu neku kafu, malo ovo, ono, on popije lozu, on, mislim, ujutru tada je pio lozu, mislim, pa. I ovi, jedno kao mi je da kumam da čuš nešto novo, sam uradio gitaru, ti otpevam nešto novo u moju pesmu. Mislim, tad nije svirao Anđele, mislim, ja sam znao odmah kad sam čuo ta pesma, sam došao kući i rekao, ženi, ovo nije normalno, mislim, napravio je, mislim, ludilo, mislim. Ono je stvarno istoriju ludilo. Napravio, da. I ovi, a kako, ali, iz koje inspiracije? On je pisao svoj život. Pa da, on je imao to od Wolfa knjiga, koja se tako zove, znaš. Aha. I onda Thomas Wolf. I onda, mada mu tako došlo. Drugo, znaš, kad ih posmatraš oko sebe, sve živo, to je bilo tako vreme, mislim, ono, svega, i ratova, i kriza, i svega toga, i, mislim, bukvalno kao što sam ja imao pričano za molitvu koju sam napisao, isto ono, Bože, šta se to dešava, sve prekrije mrak, mislim, ono, znam. Sad, neko ko je emotivac, a, da se nastavim na priču od malo pre, znači, kada neko dobro poznaje, mislim, ja sam ga jako dobro, mnogo smo bili zajedno i nasamo, i on je stvari bio jedan strašno veliki emotivac. On je bio mekana duša, krhka, mislim, a ta njegovo buntovništvo je bilo samo odbrana. On je strašno podsjećao na Tijanića, recimo, koga sam isto jako volio, mislim, i privatno, i ovako, jednostavno, koji tako isto ga sam poznao, isto bio mekana, gdje si ga znao, mislim, jesam, dobro. Jesam, kako ne. Koji je imao srce veliko, ko ova kuća, a bio onako džambasa stoji, ono. Glasan. Glasan i to. Eto, oni su sličan neki ti bili ljudi, i onda ovi, zato kad ljudi mogu lako da donesu pogrešno neku predstavu, to yes. Tako da ga znam i u njegovim trenutima, ja znam kao momka isto, ja znam kroz njegove te ljubavi, sve znam, mislim, bio sam prisutan, mislim, kada je doživljavao te neke teške trenutke, ali bukvalno te pesme istine te pisao. Tako da ovi, sam ja od njega mnoge stvari neke sam pokupio, na primjer, kada sam ga pitao, recimo, za legende, šta da pišem, mislim, čovječe, mislim, sve je napisano više, ne znam, a nisam neki Mika Antić, mislim, neki taj kalibar, da, a kaže, kome, piši svoj život, to radim ja isto, znači, on je pisao svoj život. Da. A svako od nas ima te neke trenutke i emotivnog toga, pogotovo kad si mlad, one rastanci ljubavni pa su bolni, ne znam, pa... Je bio zaljubljive prirode? Strašno zaljubljive prirode, strašno. Strašno. Osim, je, ali kad se zaljubim, mislim, to je onda do koske, mislim, to onda to nema povratka, mislim, nema leka. Sve, svaka je ljubav tak, za ceo život, jesti, sve, to da, je to. Da. E, onda znam, mislim, kad se sa Gagom, mislim, ona je kuma, ona je bila kuma, to, mislim, to vreme je bila živa, prva njegova žena, znam, kad su se oni... Slučajno sam bio tu prisutan isto, to je bilo Dadovo, kad sam se oni sreli, no njegova ljubav bila iz gimnazije još, mislim, se neki 10-15 godina nisu viđali i opšte, mislim, tako da se udali, već bilo nekog drugog i ovo ono, onda su se oni ponovo spojili i onda su se uzeli posle toga, mislim, ne. Tako da, ovi, mislim, mnogo toga sam proživjeli, mislim, zato sam ne rekao, skoro nekoj televiziji, baš juče, prekače, kad sam pričao, mislim, danas. Ovi, to da jednostavno ja mogu slobodno da kažem bez nekog pretjerivanja da recimo je juče jedan veliki deo mog života završen, mislim. Jer kad se neko toliko dugo poznaje, naši životi su strašno bili isprepletani. Mislim, u mnogih situacija, mislim, kad pomislimo 10 situacija, recimo neki govorim, mislim, bar u 5-6 je on bio tu, mislim, prisutan. Znaš, imam to normalno i onda kažeš, ja sad više toga nema, mislim, to je kraj. Znači, da, i to je stvarno neverovatno da ga više nema. Da, a druga stvar je što se desilo to da zaista zadnjih 2-3 godine, mislim, neverovatno puno tih prijatelja, mislim, ti koji su otišli, mislim, pa Miša isto iz Čorbe, kojeg sam isto znao, mislim, još iz SOS-a, mislim, pre Čorbe i tako dalje, pa puno, mislim, da pričamo o glumcima nekim koji su mi bili jako dragi, koje sam svi poznao, jer sam morao sticati na okolnosti kao urednik na RTS-u da poznajem i glumci, mislim, našli sam, radili smo zajedno. Da, znam, radili ono, smo, da. Jeste, i onda daš dođe ti raznalazi, mislim, progostuju u programu i ti ga našli upoznaješ i ovo ono, i onda on potkriš više njega nema, mislim, Lane Gutević, kada je umrio, ja nisam mogu da verujem, mislim, meni to bio šok. Amanda pogotovo, Amanda sam, ono, kao da mi je rođak neki, teško preživio. Jeste, i mi smo juče, recimo, zaista zvali mnogo ljudi koji su svi žele da pričaju o Bori, jer mislim da je priča o Bori, ne sad da bismo mi pravili od toga emisiju, nego treba da se priča o Bori zato što
najbolje će pričati njegove pesme i njegova muzika. Apsolutno, on je sve to rekao s ovim pjesmama. Ali je lepo da... Daj se manje prostora ovim pogrešnim likovima na medijima, same tim. Ako pričaš lepo i puno o pravim ljudima, znači daješ manje prostora ovima koji ne treba, koji se nekad nisu pojavili na medijima i koje ja znam, recimo ja kao urednik, sad pola ovih imena velikih zvezda ne bih smeo da zovem u program uopšte, mislim. Nisam uopšte smeo da razmišljam da ih pozovem u program, recimo u jedan javni servis, a sad su ono mega zvezde, sad su ono nacionalno... Koliko je trebalo vremena i Bori da se dokaže i pokaže da bi završio na tada, kako se zvala? RTS se tad zvao? Pa, RTB, mislim. RTB, je tako? RTB, da. Đorđe David je na vezi, javlja nam se iz Makedonije. Ja ću onako sukcesivno uključivati kolege vaše. Đorđe, hvala mnogo što se uključujete u Uranak. I voljela bi da svako koga budemo uključili ispriča svoju priču o Bori. Ko je bio Bora za tebe? Bora je bio jedan od pet mentora u mom životu koji je, bez obzira da li sam ja bio u pravu ili nisam bio u pravu, profesionalno ili privatno, uvek stajao iza mene i bio ogromna podrška. Inače da kažem, kao pevač grupe Šamar, čiji je idejni tvorac bio upravo Daša, Bora je za mene prvi put čuo. I to je praktično bila moja prva veza sa Borom Đorđevićem, gde je prišao i udelio mi salvu komplimenata. Ponovit ću po ko zna koji put njegovu rečenicu koju mi je rekao, a to je: rešio si da budeš rock'n'roll pevač, moraš da budeš svestan da si sebi stavio jako težak krst na leđa. U pitanju je Balkan, u pitanju je Beograd. Tvoja leđa mora da budu dovoljno jaka da bi taj krst nosila. Ukoliko budeš dovoljno istrajan, ukoliko imaš dovoljno zaljubljenosti u to što ti se sviđa i za šta misliš da si rođen, rezultat ćeš onda tek moći da ostvariš. Čekate trnovit put. Neverovatno je bio u pravu. Uvek me je favorizovao i jedan sam od retkih ljudi pored Galeta i Skermera koji nije prošao kao član benda ili kao saradnik benda kroz riblju čorbu, a doživeo je da ga riblja čorba prati i da mu Bora bude back vokal. Ljudi, kad bi vi znali koja je to čast i koju to težinu ima za nečiju biografiju, mislim da Daša to najbolje zna. To je nešto što je neponovljivo. Do pre dve nedelje smo se dopisivali, onda odjednom su te poruke i ti videoklipovi koje smo jedan drugom slali stali. Ja sam znao da kreće na loše, ali znajući ga da je Škorpija, pošto sam i sam Škorpija, verujem u tu neku matematičku priču koja se zove Zodijak, bio sam ubeđen da će to biti po hiljaditi put varijanta iz koje će izaći kao pobednik, kao vitez sa štitom i kopljem uperenim u napred. Nažalost, kada su mediji to objavili, ja se osjećam kao da sam izgubio člana familije. Neverovatna je to emocija i snaga u isto vreme. To je čovek koji nikad privatno nije psovao. To je čovek koji uvek imao blagu reč za svakoga i koji uvek imao razumevanje za svakoga. Tim pre sam negde razžešćen i ozlojeđen pojedinim polumuzičarima i neuspelim muzičarima koji su zbog njegovog stava, on ga uvek jasno prikazivao, sebi dozvoljavali da pokažu svo svoje crnilo i svo svoje dno karakterno, emotivno i moralno koje imaju, ne kapirajući da je rock'n'roll priča koja pre svega je zasnovana na slobodi mišljenja i na jasnom iskazivanju svoga stava. To može da potpada pod kritiku, ali nikako pod ni podaštavanje i pod tako ružne klasifikacije i replike koje pojedini ljudi sebi dozvoljavaju na društvenim mrežama. Kao što ste rekli na početku, Jovana, mislim da će tek neka buduća vremena pokazati šta je Bora predstavljao. On je neko ko je vaspitavao generacije, ne samo na Balkanu, nego i šire. On je neko ko je vaspitavao današnje inženjere, političare, ekonomiste, glumce, muzičare, pevače i tako dalje i tako dalje. Beskreno mu hvala za dva teksta koje je napisao, koje ja i dan danas pevam. Ima gomila nas, jedna ozbiljna armija nas
koji zahvaljujući njegovim tekstovima koje je pisao jedemo hleb i to jako kvalitetan i jako dobar. Da, i ja baš pažljivo te slušam kako je neverovatno koliko je Bora u isto vreme ti prema njemu si imao i uživo tu jednu emociju gde pričaš sa njim, gde je sve toplo i sve divno i emotivno, a onda te naljute te nepravde neke koje su se njemu dešavale kroz njegovu životnu karijeru. I nije ih bilo malo. Ali mi se isto tako čini da se on sa tim nepravdama jako, barem u javnosti, lako nosio. Gledao je svoja posla. Nije mnogo odgovarao, jeste imao svoj stav, ali nije se nikad muljao u blatu u tome da brani sebe i svoje stavove. I ostao je negde, neko će reći, pa Bora je ostao dosledan. Nije se on mnogo menjao kroz prethodne decenije. On je uvek bio čovek koji je tačno gađao u sred istine. On je uvek bio čovek koji nije pristajao na bilo kakvu vrstu kompromisa sa samim sobom. Koga je voleo i ko se s njim slagao, bio je apsolutno prihvaćen obe ručke. Ko nije, on je i prema tim ljudima bio blagonaklon i uvek nalazio opravdanje zašto nije. Međutim, biti muzičar, evo Daša je tu, on je prošao, znači od nekoga ko je bio početnik do nekoga ko je urednik. To je jako dugačak put i Daša najbolje zna o čemu govorimo. Nositi titulu umetnika, nositi titulu autora je jako odgovorna priča. Kako da ne? Jer je to javna ličnost koja apsolutno korespondira sa masama. Neko je komercijalniji, neko nije, ali ta vrsta odgovornosti koju moraš da imaš pre svega podrazumeva jednu vaspitanost i jedno uvažavanje. Bora je uvažavao svakoga ko je napravio rezultat. Da li se slagao ili ne, to je već druga stvar, ali je Bora uvažavao svakog, tako da mi uopšte nije jasno zbog čega neki ljudi ne uvažavaju njegovo delo, zbog čega neki ljudi neke svoje lične frustracije dozvoljavaju da stave u prvi plan u odnosu na ogromno delo koje je Bora ostavio između sebe. Ja mislim da se u današnje vreme, sada u 21. veku, ljudi dele na Džonija Štulića i na Boru Čorbu, jer su to dva najveća balkanoida u rock muzici na Balkanu. Ja sam onaj koji uvek više voleo Čorbu, zato što je, kada su dnevni tokovi u pitanju, bio direktan i surov, a samo kad su emocije kroz tekstove koje je donosio bile u pitanju, bio pesnik i bio ono kao nebeski vitez, za razliku od Džonija koji je te nekakve komparacije i pesničke figure koristio svuda. Zbog toga je Bora meni nekako bliži. Škorpion sam na kraju krajeva i volim da se gađa u sredini. Mnogo hvala, Đorđe, na ovom uključenju i hvala, hvala. Što si pričao o Bori. Sad da pazi, glavno se pominje Bora pesnik. Jeste. On je bio šire mnoga. Simo Bora je bio sjajan glumac. Ali negde sam pročitala da nije upisao akademiju. Ne, nije upisao akademiju, ali je bio, da, nije primjen, ali posle organizaciju mislim upisao. Ne znam da li je to završio, znam da je ostao poslednji ispit godinama, sad da li je to na kraju. Ali on je bio sjajan glumac i to sam baš sa nekim glumcima analizirao, čisto njihovo mišljenje mi interesao. Najteži oblik glume je monodrama. Kad si ti sam na sceni i sad moraš sat i po vremena da držiš puno gledalište, pažnju njima, da oni u tome uživaju, da te gledaju ovako, da ne budeš dosadan. E sad, Bora imao svojevremeno predstavu, ono, ja ratujem sam. Ja sam, sticam okolnosti, to je bio svirao, mislim, on je tu recitovao, pričao, pevao povremeno. To je nevjerovatno, ja sam joj gledao sa strane, mislim, čoče. On je tako držao to publiku, mislim, oni su na nogama stajali ovacije, oni se aplodiraju prepono, svuda je bilo, znači, jednostavno... Koje to godine bile? To je bilo neki tamo... Malo pre 2000-te, ne, 97-me, 8-me, tako nešto. 96-te, 7-me, 8-me. Pa to, 99-te. 99-te, tako. E, imate neko godine, imate u Dušku Radoviću, gdje smo bili tamo u pozorištu i još nekim pozorištnim predstavama. Pa je on tako kao kabare napravio svoju, stvari monodrama i ja ratujem sam. Ima baš, to će biti i naše monografije koja sad treba da se pojavi, sa legende, slike, fotografije.
Da je ono, ja sam rekao, Boki, pa ti si čoveče, rekao, da ona Radmilović, mislim, ono, kad ti njih držiš, mislim, nevrovatno, mislim, to su ovacije, to je smeh u publici, pa su ono svi šali, te ima šaljeve pesme neke, ono je to tako veziva u stvari u jednu tečnu priču, mislim, ne idemo sad ono sad kao pokloni si počin, pa sad recite na svoje pesme, mislim, ne, to je... Ma ne, on je pesme pričao, to je... Tačno, jes, on je pričao, da je to publika strašno verovao. Ima je, tada je pio lozo, mislim, i tako malo u većim količinama. Šta bi se rekla. Pa nije imao barem trem. Da, muzičari koji piju nikad nisu patili od trema, ima to u pesmi. Imao je stočić, tu je stala flaša loze, misli čašica. I onda časke ima tu barsku stolicu, pa onda malo ustane, malo sjedi, ali to je, kad im trajalo, ne znam, sat i po vremena, nevjerovatno prođe brzo. I nama koji smo bili to na bini sa njim, sa strani. Znaš šta, čist rock'n'roll. Da, i onda kad nego kažem, on je bio pesnik, on je bio sve. I onda je Bog dao poziv, pronoći da bude pesnik, kompozitor, pevač, či izvođač, glumac, znači, cijel jedan šomen, cijela jedna priča, mislim, je bila. I drugo, bio je inovator. Mnogi zapostavljaju tu celu priču na kojoj ja insistiram stalno. Po meni najveća vrednost njegova koja je bila, u stvari. Jer on je bio jedan od onih prvi, ako nije prvi, onda barem među njih dvoje, troje, koji je poslije mnogo vremena muziku okrenuo, on je prebacio težište na tekst. Ako se malo analizira, obrati pažnje, malo sa Željkom možeš kući baš da isto popričaš o tome, ali do to nekog doba pre čorbe, tekst nije bio bitan uopšte. To se pjela neke ako ljuzgavice, neke ljigice, onako nešto, a bila je melodija kao šlager, lepo, melodičan, refren i ostalo. Prvi put je tekst nadjačao melodiju sa pojavom Bore, Balaševića i još nekih. Ljudi slušaju tekst, muzika dođe, što je bolja muzika, normalno to je ono hit, mislim, normalno. Ali čak i neke melodije koje su manje pevljive i manje komercijalne, teksti ponese, jednostavno Arsen Dedić, recimo, isto koji je jedan od tih začlanaracija, nije bio rocker, mislim, on je bio više zabavnije kakav. To su onika, po meni je barem velika imena, mislim, tog našeg. Znači, bukvalno, ti si tu pesnik i Bore je zvanično u udruženju književnika već koliko godina. A sigurno sam da je tim tragom išao i Cane, Party Breakers, dakle, koga ćemo uključiti iz Rovinja sad. On je bio materni ideolog jednog vremena, mislim, za mnogi od tog pokolenja koja su dolazila posle, mislim, u to vreme. Znači, on je povukao je. Jeste. 1. septembar 1979. godine. Cane, hvala što se uključujete u program. Evo, Daša Maše, 79. godine, vi dete, Bora na sceni, kažu, koncert koji je u stvari promenio život Bori Čorbi. Jel se sećate tog koncerta? Pa da, imao sam 15 godina, to je bio koncert za dva soma. Znači, ploča još nije izašla. Mi smo otišli na koncert, bili smo čak u parteru, sve pesme smo znali jer je puštao Marko Janković u svojim emisijama. Divna atmosfera, to je jedan od najboljih koncerta koji sam gledao i prisustvo, to zajedništvo i sve to, Čorba u svom elementu i to je to, znači nezaboravan koncert za dva soma. Ja sam rekla malo prije kad sam pričala sa Dašom, koji je njegov kum i prijatelj, da bih voljela da svako od muzičara, njegovih prijatelja, ispriča svoju priču o Bori. I kad kažemo Bora Đorđević, kakav je bio? Ko je bio Bora? Šta vi kažete? Ko je za vas bio Bora? Pa ne znam, veliki pesnik, rock'n'roll pesnik, dobar pevač, znači čovjek koji je plenio svugde gde se pojavljivao, bio je onaj upamćen i sve to. Znači, Boki, ok čovjek. Da, kao čovjek, dobar tip. A kao čovjek, dobar prijatelj, dobar kolega. Ma sve to. Ne znam šta bi mogao da izdvojim. Znaš, Boki je ono, gde si brate i to je to. A dobro, a koliko je bio
druželjubiv, sad kad kažete to gde si, brate. Koliko je bio druželjubiv, koliko je voleo da sedi, svirali ste nekoliko puta zajedno, jeste imali neka druženja pre koncerata, posle koncerata? Pa ne, nismo imali, pošto naš Boki bio u drugom fazonu u kome sam ja bio ili bilo šta. Znači, on je voleo to što je voleo i tako to. Ali svi su mu prilazili, svi su ga smarali mnogo i svi su nešto hteli od njega, a on je svima bio na usluzi. Tako da... A to je vama delovalo naporno, izuzetno? Jedan koncert u Minhenu, izvini samo trenutak. Jedan koncert u Minhenu što se desio pre dve godine posle njegove operacije. Znači, 8 dana posle teške operacije došao je u Minhen. Znači, sa svim nekim bocama i sve to. Izašao je na binu i trebao je da otpeva 2-3 pesme. On je skoro 2 sata pevao. I mislim, svi ljudi koji su bili tamo, znači kolege iz Van Gogha, Sarsa, ne znam da li još neko bio, znači svi su ustali i aplaudirali mu. Znači, on kao neki antički junak pokazuje veliko junaštvo i izgaranje neko do samoga kraja, da, znaš, bude to što jeste. Pevač rock'n'roll benda, makar i u takvom stanju. To je malo prepričao Daša, kaže, ja mislim da se nisu Dašu uključile kamere kada smo pričali o tom koncertu u Mladenovcu. Koji je bio... Ne, Mladenovac, Milanovac. Da. Pa to je bilo po neka nepuna 3 meseca. Mi smo zajedno svirali, mislim, bio je trodnevni kao neki festival, gde je bilo za svaki ukus bilo po nešto. Mislim, pa prvo večer svirali su neki džezeri, bluzeri, ne znam već kako je bio. Ovi, drugo večer je bila čorba, a legende su bili 3. večer, tako da svako ko šta voli može da dobije ta 3 dana. I onda su mi rekli, ja sam se Borom čuo tada, nismo se vidjeli, smo se mi Mojši, znaš, jedan dan. Ali sam čuo posle od organizatora da je ono, hitna pomoć bila iza bine, da ima boca kiselnika, ali da kaže da je otpeva kao da je momak od 18 godina to je izgurao i posle toga opet ono... Da. Pa baš je kao antički junak. Da, nešto, ne znamo da kad pronađe tu neku energiju, tu neku snagu, da se jednostavno jedva se popne na bino, onda kao kad krene to... Izvini, mogu samo da kažem nešto. Da, kako ne? Mogu da kažem, pošto ovaj telefon drži moj ortak, pa ga već boli ruka. Bora, znači, karijatida rock'n'rolla na ovim prostorima i nezamenljiv i nezaboravan pevač. Jako sam tužan. I onako, baš ću, znaš, da ga se sećam kao nekog čoveka koji će nama nedostajati. Mislim, proređuje se scena tih starijih ljudi koji se bave tim poslom i za koje su vezani neki lepi trenuci i sve to. Znači, slušajte Čorbu, slušajte njegovu muziku, čitajte te pesme koje su objavljene i sve to. Znači, biće živ dok ga se budemo sećati. Hvala mnogo na uključenju. Takođe, hvala mnogo, Cane, prijatno. Pa to je tačno, za jednog umetnika smrt je zaborav, u stvari. To je to, mi se svi bojimo, ja polazim od sebe prvo isto. Uvijek ono pitanje postoji, da li sam ikad nešto kvalitetno uradio u životu ili nisam. A ako jesam, jednostavno, onda da će iko da me se seti ikad. Da će, ono, da nestaneš, mislim, posle tebe, ako ne ostane nešto dobro, kvalitetno, vredno, to je promašen život, jednostavno. Onda se stvarno pitaš da li je moj život promašen ili nije, ili sam stvarno nešto uradio dobro. Za Boru sam siguran da njegov život... Jesi on to pitao? Pa imaju on i svojih trenutaka kad tako padne u neku melankoliju, da, ali jednostavno, pa znaš kako, svi su mi dosta osjetljivi koji se bavimo tim poslom i onda dovoljno da se jedan deo publike malo, što kažem, ono, pobuni ili se malo okrene u stilu i već ti počinješ malo nesigurnost neka. Ti vidite, mislim, imaš prilike da imaš muža kući koji se bavite iz Bosne, tako da možeš sa njim dosta pričati o tome i on to verovatno da ima u svemu tome. Kad si veliki, slavan, popularan, svi te vole, svi su oko tebe, jednostavno. Jednostavno, kad to prestane, jednostavno, onda se to probere kao kroz sito i onda više stvori ko je pravi, ko nije pravi, jednostavno.
A nekad dakle, to u životu možda ni ne interesuje ko je pravi. Da, neki puta i ne interesuje, da, to stoji. Ali jednostavno, dobro, to su ljudi koji su baš jaki, koji imaju baš jaki ego, svoj karakter, neki da baš nekak šta komisija. A jel on, jel Bora imao taj jak karakter? Jer mi se čini da je, znaš, neko će stalno reći, a mogo i da se skloni, nije morao da bude... On ima taj, on ima taj čačanski duk pravi, mislim, on je išao ono... On kad očekuješ da će se skloni, on baš namerno... Da, on ima taj tenki u sebi i oni sebi više puta štete nanosi zbog toga, baš stava, mislim, on je bio malo više diplomata u nekim stvarima, bolje bi prošao, mislim, nego ona baš idem do kraja, idem glavom kroz zid ako treba, Bora pa dobro, i mislim šta mislim, ja i ne mislim, možete da, mi ništa. Ja mislim da, mislim, on misli da je ovo pravedno, ja se borim do kraja, makar na svoju štetu. Mislim, to je više celo priča. Do današnje vreme sve više imaš ljudi ti koji jednostavno, može lako da se promene, nije problem, mislim, ono... Ima da se ja pritajim, da. Da, ono, Balkan Express, mislim, ono, ona varijanta, mislim, ono, ovdje, mislim, muzičar jesam, nisam, jesam, mislim, nevaš, te glede, samo da prođem. E, on nije bio takav, on imao taj, dok mi idem do kraja, pa šta bude, mislim, tako da ima mnogo tih... Što je volao politiku toliko? A voleo je politiku? Pa vole, mislim, ja se sjećam prvih dana, kada je ono 90. godina, mislim, pričali, kada je išao da kritikuje Slobu Miloševića, mislim, ja sam, mislim, kao ja, moram da kažem prvo da sebe, sam totalno apolitičan i da nikad nisam bio jedna partija u životu, mislim, ono, pošto sve... I onda ti je on sigurno govorio, tebi je lakše. Pa da, ne, to toliko, ne, nego jednostavno on je govorio svoju priču, ne, mi smo vodili te neke dijaloge i on kaže, ne, u krivu si što bi se rekao, mislim, ono, nisi u pravu, ne poznaš dovoljno, mislim, nije to tako, da nisim neke stvari brko dobro, otko znam, mislim. Da, kritikovao je Miloševića u vreme kada su ga svi hvalili. Ne, kad je to bilo nezamislivo, dakle, tad još uvijek nije krenula ona... Uvijek kad su svi bili za njega, 90% je bilo za Miloševića na glasanju, ono, to on je bio tad protiv. Da, on je bio protiv. E onda je to poslije kulminiralo, kada je ono, da kraj 90. godina, to je jasno. Pa onda je opet izabrao pogrešnu stranu, mislim, dakle, kao 5. oktobar, a ono Koštunica, neka ništa toga nije dobio, koliko vidimo, jednostavno, čak i to ideološki radio, nije uzeo ni pare, mislim. Mnogi koji se priklone nekim partijama, oni to znaju da naplate dobro. A tako je, ti očekuješ da je neku korist imao od priklanjanja partijama, ništa, a Bora ne, to je potpuno... Pa nije da se odrežali iz grupe, se rekao, čoveče, mislim, ovi si užešće silne pare, mi ništa, mi siramo kao džabe, kao ideološki. A on je nešto bio, šta, beše pomoćnik ministra kulture? Bio sam kod njega u kancelari više puta, u ministarstvu kulture, njegovom kabinetom. Taj bio ko jadin je bio tada, ovdje, ministar za kulture, a on je bio, pa bio sam tamo, dolazi kod njega na kafu, mislim, ono. Sjećam se da je imao monitora nekog koji je ovaj kladionicu u njegove, kako se zove, kancelariji to živo, mislim, tako da ima to, ali to je jedino što je bilo to neko kratko vreme, posle toga nije to. Ma kratko je to trajalo, da. Da, nekog ne znam koliko meseci, znači bukvalno ništa, on je bukvalno ideološki bio, eto, idealista, znaš, ja teram svoje i tako dalje, tako da. Kad kažeš idealista, onda neko ko je pratio svoje ideale sigurno je bio srećan, onako, duboko u sebi. Sa čovekom koga ćemo sada da uključimo je možda i nekako često je nastupao, možda kažu prijatelji, a ti ispravi me, Daša, da je možda i najbolje poznavao Bruno Lange. Da, Bruno su, ja, da oni su bili baš veliki. Baš veliki prijatelji, da, i zato smo odsloništa. Bruno mi priča kao da mu je Bruno brat, mislim. Evo i uključujemo Bruno sada. Mnogo vam hvala što se uključujete i koliko god je teško, malo pre što reče Cane, pričajmo o Bori, da, kako je rekao, da pevamo pesme, čitamo knjige i živeće Bora. Bruno, ko je Bora? Jel znamo mi ko je Bora bio? Velika duša, velik prijatelj, brat. Ja imam jedan problem, to je upadno, ako trebam nešto reći o Bori, odmah uletim u jednu emotivnu fazu i knedla mi je kao nekad našim bakama kad su gledali Meksičke sapunice. Na filmu, da kako, ne na televiziji. I mogu reći da i bio je... Teško mi je jednoj riječi reći što je Bora bio. Bio je veliki, veliki čovjek, a još k tomu čovjek koji je cijeli ovaj period kad smo se upoznali, a to je bilo na jednom koncertu u Puli davne 77. godine. I od onda smo
bili veliki prijatelji, a pogotovo u zadnje vrijeme, sam možda jedan od rijetkih koji se sa Borom čuo skoro pa svaki drugi dan, dok je bio, jer cijela njegova zdravstvena nevolja nije počela prije 15 dana, već tamo nakon u Šamcu, nakon koncerta u Bosanskom Šamcu, i tad su počele ove žešće, te zdravstvene tegobe. Čuli smo se, razgovarali smo, slao mi je snimke, gdje god su nastupali, to je bila velika pobjeda, dijelio je to sa mnom i slao mi. I onda smo komentirali nakon što bi ja to pregledao, te snimke, kako je. Ko je Bora? Ma ko je Bora? Dakle, Boru je trebalo poznavati. Mnogi ljudi imaju krivu percepciju ko je Bora Čorba. Ja mislim da u ovom našem rock and roll svijetu, na tu bivše Jugoslavije, on je bio za mene čovjek sa najvećom dušom, iskreni prijatelj, iskreni brat. I ponosan sam što ovih dana, eto, jučer je bilo na CMC-u, Croatian Music Channel, prilog o njegovom odlasku koji je bio izuzetan, pozitivan i pun emocija. Kao što bi preporučio svima da moju Riječan, koji ja sam rođeni Riječan, naturalizirani Istrijan, treba vidjeti što je Vedrana Rudan napisala o Boru Čorbi. Ja mislim da nitko tako lijepo nije napisao kao ona. Da. Ali vidite šta je interesantno. Važio je, sad pošto pominjete to, Hrvatska i televizija i prilog, bio je Jugosloven. I voleo je Jugoslaviju. I to je često isticao u gostovanjima. Obožavao je Srbiju. Pa dobro, imate i onih, da vam kažem nešto, ko se rodio u Jugoslaviji, imate i onih koji nisu voleli. Ajde, ne, možda ispravnije reći, nisu voleli Tita, ne Jugoslaviju. Ali bio je Srbin, voleo je i Srbiju. Imao je prijatelje. Jeste. Imao je prijatelje dobre. Iako je, kako da vam kažem, neko će mu staviti kao loše to što je srpski nacionalista. On se time ponosio. Dakle, on je bio ponosni srpski nacionalista, ali je imao prijatelje. Da, u Hrvatskoj. Dakle, vas, kako da vam kažem, juče smo vas i Dašu prvo pozvali. Samo izvinjavam se trenutak. Pa normalno, svaki normalni čovjek će voliti, više će vjerovati nekoga pozitivno. Ti ako ne voliš sebe, svoj narod, kako ćeš voliti mene, koji nisam tvoj narod? Znači, poštuju sebe da i mogu da voliš i mene. I ja poštujem što ti voliš svoju naciju, recimo ti si Bruno, recimo Hrvat, on poštuje svoje, ja njega poštujem kao čovjek. A su Boru voleli i Hrvati, voleli su ga i Slovenci. Kad se ti odričeš svoga da bi se nekomu ulagivao drugima, pa onda si i meni nesiguran, mislim, kako ćeš voliti i mene, mislim, kad ne voliš svoje, mislim, to tako ide. Da. Pa ja mogu da kažem, najvatrenije navijače Bora ima upravo sa hrvatskog prostora, i to ove sa sjeverozapada. Kad smo svirali u jesen prošle godine u Beču, i u grupa Atomsko i Riblja Čorba, to je zaista bio kon. Iz te jedne ustanove, to nije klinički centar, on je točno tad ušao i svugdje pisalo da mu je slabo. Međutim, on je prije toga jedno mjesec i pol dana već bio u jednoj drugoj ustanovi u Sloveniji, i to je dio naše intime. Da. Ali verujem da ste pričali o nečemu što neće biti intimno, a to je njegov album koji bi trebalo da bude objavljen po njegovoj smrti. Jel tako? Tako je bila najava. Dakle, u novembru bi trebalo da ugleda svjetlost dana. Taj album je snimljen, jel tako, Bruno? Ja znate o tome nešto? On je snimljen prije toga. Pa gledajte, Bora mi je bio brat. Znao sam sve što se zbiva. Ja gdje mrdnem ili on gdje mrdnem u muzici. Sve smo znali. On mi je poslao prvo tri stvari, pa onda tri. Cijeli album mi je poslao prije jednog. Pa sam je svijetom. Volimo ga svima kakav je. Da, mnogo vam hvala. A volim ga i Bora. Mnogo vam hvala što ste se uključili. Mnogo vam hvala što ste... što ste podelili, eto, tu vašu i Borinu malu priču neku i sa nama. Ne mora baš sve da bude intimno. Ima to... Da. Nešto malo jesam, ali stalno se proradio meni ono što nije uvijek,
a to je autocenzura. Plašio sam se da, bez obzira što je otišao, me molio, kaže, ja to sve krijem, brate, ko zmije noge, nemoj da me izneš. Nisam ga izneš. Niste, da. Mnogo vam hvala što ste se, što ste se uključili. I vrlo interesantno to, sad kako vam pomenuo Bruno Vedranu Rudan. Ja nisam pročitao to, znam za Vedrana, da prilično oštro piše, onako. Da, piše interesantno. Oštro. Ja sad ne znam šta je. Da, kaže, pogledaj Dom svoje anđele, može danas biti himna baš svake zemlje na kugli. Bora je bez ikakve konkurencije najveći rock pesnik na ovim nekad našim prostorima koji su nažalost postali njihovi. Bora je bio četnik, pišu ovih dana. Četnik, pa sad ona reči J, mi se, ako je bio četnik, ja i ne znam ko je četnik. Meni je četnik, na primer, Plenković koji svakoj hrvatskoj majici je ili oteo dete ili ga ubijao glađu. On je Hrvatsku pretvorio u prah i pepeo, nijedan mu četnik u tom zločinu ne može i neće biti ravan. I Hrvatska je dom koji bi trebao pogledati Borin anđeo, ali mu to ne pada na pamet. Teši me da će strahovlada našeg četnika jednom crknuti, Borin glas zvoniće doveka. Jasno mi je, totalno je neprimereno u istom kontekstu i tekstu spominjati Boru četnika i Plenkovića razbojnika, ali znam da se moj dragi četnik zbog ovog bogohuljenja ne bi uznemirilo. I je se njemu što oni oko njega misle. Vrteo je svoj film, ovdje je završila s ovim političkim delom. Vrteo je svoj film koji je bio i moj i koji jeste moj i koji će biti moj dok budem disala. Dragi Boro, davne 89. bila sam na tvom koncertu u Rijeci u Hrvatskom narodnom kazalištu. Pevao si u slučaju građanskog rata, letite avionima jata. Čitavo se kazalište smijalo onako kako su se u to vreme smijali svi kojima bi neko spomenuo građanski rat u Jugoslaviji. Građanski rat u zemlji bratstva i jedinstva. Ha, ha, ha. Jednom sam te srela na Radio Rijeci. Zapanjilo me tvoje čisto, gotovo devojačko lice. Izgledalo mi je poput maske koja skriva lice muškarčine grubog glasa i još grubljeg jezika. Ni glas ti nije bio grub. Bila sam zbunjena, je li taj tihi, pristojni mladić Bora Čorba. Svi mi imamo 1000 lica, svi smo mi dobri ili loši glumci, ništa naša lica ni naše reči o nama ne mogu reći. Zato si Bora, za neke četnik, blago onima koji sve znaju, a za mene ćeš uvek biti samo lek za dušu moju. Lepo sam. Lepo, da. Na, ali, kad je postao Bora četnik? Pa dobro, mi počeo su te priče kada je, znam za Australiju da tamo, kad su bili na turneju, tamo, mislim, pre 2000. godine, kad su ih nešto učlonili kao sve učetnike tamo, naše, ovi seljenici tamo gore, a to je sve nekde deo folklora, mislim, pazi, zvoči. Kad kaže da tamo su neke srpsko društvo, ne znam, u Americi, ne znam, u Kanadi ili u Australiji, koji su to kao, mislim, četnici, a nisu bili 50 godina ovdje, niti će ikada dođe, mislim, ovdje. Nego to je više kao neka, kao deo folklora, simbolike neke, to mi držimo to. Prema tome, ne znam, onda priča sa tim njegovim tekstovima, pa onda krenulo sa, kada je išao u toku rata, što bi ja govorio, do Knina i Kninske te krajine i to. Onda kad krene ovi ljudi koji te ne vole, mislim, to se za ko gnudva snega, kad se napravi lavina posle toga krene i to se širi posle, kad ti mediji krenu. I oni ko želi da ti ocrni, taj ti ocrni do kraja, da nemaš se opereš nikad, misliš da. To što su mi učili još u politici davno, to je, ovi stari novinari dok sam bio, ovi, to ti je kao kad prospeš jastok, mislim, ono što. To ti je informacija. I demanti ti je perje. I sad da, i sad kada on grune, to laž, recimo, o tebi neko da je dezinformaciju, kao kada pocepaš jastok i gruneš ona perja, a dezinformacija ti je kad kupiš perce pa perce, uvijek ti ostaje neko perce. Tako da neki ljudi koji su čuli to, oni prime, kod njih ostane to u posvesti, to ružno, mislim. I ako se to kasnije demantuje i pokaže da to je laž, opet ti neki ljudi to prihvate kao, ali dalje im ostane crb, a neki ostane trajno, oni ne znaju to. Pa da, lakše je, znaš šta, lakše u životu, ja mislim da kao, da prihvatiš, ej, pa i taj veliki, multitalentovani Bora, pa vidi, ima i on mane, pa svi imamo mane, pa svi smo grešni, mislim. Pa onda mu lako prilepiš te mane. Pa kreneš od toga, svi smo mi grešni, mislim, nismo sve ljudi, mislim, pa nismo sveci, mislim, da budemo. Prav tome pogledaj prvo sebe, ja sam uvijek i to naučio, uvijek od malih nogu su me tako učili. Jednostavno, nemoj nikada da kritikuješ druga dok ne sagledaš svojeg, mislim.
neke stvari. Prvo sebe prelista i pa onda može da sudiš ostalima, mislim. Znamo li, znaš da svi misle da su oni baš savršeni, takvi kakvi pa, je. To je to. Ljudi su čudni, ali... Ljudi su zli, što je postavljeno u posljednje vreme. To me zabrinjava strašno, što sve više i više postaju zli, mislim. Ne svi, hvala Bogu, ima ih još, ali to se proširilo strašno. Ta neki uticaj, voda stali zapada, svega tog egoizma, preteranog, mislim, ja i samo moji interesi, lični interesi, ne interesuje me niko drugi sa strane. Gazim da bi postigao svoje, sve živo gazim samo da bi postigao svoje, neke svoje ciljeve. To je sve prisutnije postalo, tako da taj neki idealizam postaje smešan. Ali vidiš šta je, recimo, interesantno, sad kad kažeš kako je sve postalo i ljudi su postali zli. Bora je album koji je planirao da izda, poslao svom prijatelju. I on kod sebe ima taj album. Bez razmišljanja da želeo je iskreno da čuje njegovo mišljenje. Znači, tu nema sujete, je li tako? To su retki ljudi, pa da. Pa da, ali muziku koju ste radili, koju si ti radio kasnije i koju je on radio, tu muziku je delio i pre nego što bi muzika izašla, zato što je želeo da čuje šta mislite o tome. Dakle, i možda nešto promeni. Sugestija, pa dok se ne pojavi, dok se ne izreže, ranije bila ploča pa se reže. Mislim, Divuk, imaš pravo da malo popraviš, da nešto, neku korekciju napraviš. E, pa to sam i htjela da pitam. Je li popravljao? Bora? Da. Pa nešto. Ili vi niste imali zamerke? Pa ja nisam nikad nešto posebno, pošto ja sam recimo bio prisutan kad su oni snimali mnogo ploča. Bata Kovač dok je bio, pa dok je bio, ja sam recimo bio jedan od retkih isto koji je prvi čuo u Petici, tadašnjem studiju, ovom čuvenom, koji više ne radi, kad je McCoy, on je bio Mrtva priroda, ovo je taj album. Jer ja se sjećam kao juče da je bilo da je kiša neka padala i ja sam bio u Šumotacu normalno tamo. Tamo gde je nastala čorba, jel? Pa mislim, svi smo tamo bili, Bermudski trogo, taj čuveni koji je bio Trne Grmeć, Lipa, Šuma, Šumotac. I jednostavno, što kaže Čutura, reče, skoro sam pričali, njegov basista, ovaj mali, deki mladi, priča, kaže, jedno što, ja kad sam prenao, pa u to vreme, 4 godina, kao klinec došao prvi put u Šumotovac, ja sam mislio da tamo Daša radi. Sam bio tamo, znao sam, mi smo bili nosno, smo tamo svaki dan sedeli, da odružili se, pričali, kogod dođe iz Zagreba i Sarajeva, to vreme, mislim, to se znao, da idemo, pravimo žurku uveče i tako dalje. E, sad o tome, znao sam bio, sam stajao za Šankom, tada u Šumotovcu, neka kiša je ostala, onako bila poluprazna, upada Bora i Gaga u Šumotovac, Gaga, Dragana, njegova žena, uzimaju flašu biski, a ne šta je od ovoga konobara i kažu meni, ajde upadaj unutra u taksi, sve šta je. I ajde snimamo taksi, da ćemo u Studio 5. Tamo sedi ovaj Englez McCoy, ovaj čuveni debeli basista od Gillan benda i tako dalje. E, to sam bio sam on i ne znam da li još neko bio od ovih naš tehnična. I oni su to puštali i kaže da čuješ te pesme koje smo snimili, ne znam i ovo. Znači da su ja praktično... I sad, najveći crnjak, mislim, pa ja kao neko, ko sam ja, mislim, patuljak na estradi, sad, taj jedan McCoy gleda ovako u mene, mislim, onako. Šta ćeš da kažeš? Da, da, kao ako ispitivački, i Bora ćuti, gleda i Gaga ga mu ovako tamo, sad čekaju da ja se čujem da ja dam kao moje mišljenje, gde ću ja, mislim, u stilu, ono zvuči strašno, mislim, zvuče odlično, to je jedna od najboljih novih ploča, mislim, prvo što je tehnički toliko moćno zvučala i sve ostalo. I šta ti se prvo dopalo? Ajde, baš me interesuje na toj ploči. Meni se dopalo ono Pobeći negde daleko. To je, mislim da je Rajko radi tu pesmu. Ako znaš tu pesmu? Pobeći negde daleko, još dalje, gdje ne trebaju pilule za spavanje i tako dalje. Ne, mislim, rekao da me pitaš me da li znam Rajko. Taksisti, gaze, golubove, konobar, jotima i krado. Mislim, ja odlična pesma, mislim. Meni se to recimo, ja sam balader, ja sam sklon baladama više, tako da mi je to ono kao upalo. Mislim, generalno cijela priča je bila, ja kažem, McCoy-u, mislim, kao super, kao hvala, tink, mislim, to meni hvala. A kako su završavale tuđe pesme kod Bore? Da, da. Kako su završavale tuđe pesme kod Bore? Jer on je ipak autor, kompozitor. Pa malo ima tuđe pesme, ne znam šta je on tuđe s tim, ali on su iz benda neke pesme davali, koji su Bajega, recimo, Čutore neke pesme dao kasnije, Džinđer je nešto pisao. E pa to, znači nije sad tražio od nekog drugog pesme, nego tu vaša ekipa. Pa de, pa ko sad će tražio od nekog? Ma zato i pitam, da. To je te autoktona muzička radionica, što kažu, sve u krugu. Ja sam recimo imao sreću, recimo da je Bora peva na moje pesme, mislim, ono, Salvo sa nama.
ovaj točak života, recimo. Naravno. Znači, peva po Zibora, peva moje, moje reči, moju muziku, mislim. To je ipak je čast jedna velika, tako da jednostavno. Ali one, oni za Čorbu su imali svoje samo, šta će im sa strane pesme, mislim. Ono. I kako je razmišljao kad mu neko, su mu tražili pesme? Pa tražili su mu mnogi, mislim. Pa znaš kako, mislim, imao sam narodnjaci, prvo vreme on je postao, mislim, rock legenda, mislim, on mora ideolog, pesnik i sve ostalo. I sad, znaš, kako je, narodnjaci osluškuju, mislim, one. A oni imaju više para, mislim, od rockera uvijek. To tako uvijek bilo, mislim. Jer, znaš, ranije je bilo važno pravilo, je bilo strašno da su svi narodnjaci zavideli rockerima na, na ovaj, onom kao ceni. Su bili poštovani kao cenjeni rockera, ono. A rockeri su zavideli uvijek narodnjacima na parama. Šta? Znači, ja, nisam te čula. Na parama su zavideli. Znači, to je bilo sve obrnuto. Znači, ovi su bili puno para, ali nisu toliko bili cenjeni narodnjaci, a ovi su bili kao šminka, inka, rockeri si ovo, ali nemaš kinte, mislim. Više jedno pivo cijelo večer šumo, to si igraš za neko najđe da ti plati drugo, mislim. A ovi se šire. I sad, normalno, oni kad to čuju, oni prate budno narodnjaci iz zbivanja, pojavio se neki Bora koji piše opasne reči u tom stilu, ajde napiše nešto i meni, mislim. I onda je počela tako da on krenuo, on je pisao mnogo narodnjaka, ni za Šabana Šaolića, ne znam, za okrem. Imali puno imena, ja setim za Izvolinku, ne znam. Da, pa te, ja baš tražim ovu pesmu koju je napisao za Šabana, da stalno znam da... E, onda je bila, celo toj priči, tako su nastale i legende. Blic je bio. Ja sam ja čuo ovaj... sam malo otišao, mislim, kao i onda sam hoće da radim, budemo kao. Da oni posjećaju tri godine na njegov nagovor isto i Laza i ajde napravimo kao legende, šta ćemo, sviramo, ne znam šta. Ja narodnjake nikad nisam slušao, niti sam volao nešto posebno. Da od svira roka sam izašao iz Čorbe, mislim, ono kao njih to, šta sad ja svira s nekim. E, onda čujem pesmu Stani malo kafanski svirač, Spomenari. Znaš tu pesmu? To je ne znam. Kafanski hit, to je Evergreen. Stani malo kafanski svirač. A znam, dobro, pa ne znam, tako kad mi kažeš naslov. I to je bilo hit veliki, ja čujem ovaj, i sad pozovem Tešo, tog što peva, Spominara, i kažem, evo Tešo, super ti je ova pesma. Kaže, kako, pa to tvoj kum napisao kao Bora. Stvarno, rekao, sad ga zovem odmah, mislim. I onda sam rekao, Bok, ja bi ovako nešto, da mi sviramo, da bude našto, da ne bude blam, ono kulturiška, fino, da možeš malo za vikende tako uz posao, da nešto se baviš malo uz hobija, padne neka kinta, mislim, malo se družiš s ljudima i tako dalje. Tako, znači, on je to, za Spominare napisao to, kafanski svirač, pa onda, e, tako da je, puno njih je, posle, kasnije, tek su mu tražili svi živi, ja ne znam, mišljam, nisu ni pratio kome sve davo, kome ne. Ali je neverovatan taj tekst, Preskočit ću Tarabu i Jarak od Šabana Šaulića. Dakle, tu vidiš kakav je on pesnik bio. Dakle, to će neko reći peva Šaban, to je narodnjak, kao u stvari poezija. Preskočit ću Tarabu i Jarak i kusnut će tri puta polako da ne budim roditelje tvoje, ti otvori, ostalo je lako. Pa to je stari narodnjak. To su kao neke polosedanike, sedanike, gde se baš poezija pevala, recimo. To se je danas izgubilo. Ja zbog toga nešto nemam neko visoko mišljenje na zove danas toj kvazi, ne znam, narodnoj muzici koja je sad trenutno in, što bi rekli klinci, jednostavno to nema toga, nema te težine neke, to je brza hrana, mislim, pesma za neke kratku upotrebu, tri meseca ono razvaljivanje po ovim klubovima. A možda i veštačka inteligencija nešto ti napiše, to je još lakše. Ja sam čuo jednu poražavajuću stvar, mislim, skoro sam bio gost u nekoj emisiji, ne znam, RTS-u, ovo, ja volim Srbiju, no. To smo snimili, tek će da bude, mislim, za 2-3 meseca. I bio je jedan kompozitor tu sa mnom, sad nije ni bitno, mislim, ali... Lik je duboko u tom poslu i sve mi sam kao časkamo pre nego što počne snimanje. I on kaže, druže moje, pazi, ja imam 300 pesama urađenih koji čekaju samo da ih ovako gurnem. 300 pesama. I kaže, koristim maksimalnu veštačku inteligenciju. Daš kako to zvuči? Ma čovječe, ako ćeš da ti peva roti, peva ima tebe, peva ti peva roti na prošlu. Glas, to tono se, ljudi moji. Onda se gubi smisao. Ja kao neki, znači, čovjek iz kamenog doba, protiv, romantičar, mislim, ono, sad, muzika, umetnost, gubiš svaki smisao, pazi, viš. Pa da, ali pitanje je čemu muzika onda će da služi u budućnosti. Brza hrana, to ti gledam, to je mjesec, dva dana, malo čega, i onda krenimo dalje. Sad, kao što su počeli ovi, ja sam ostao malo isto u prošlom vremenu, nemam te Facebooka, nemam Instagram, nemam ništa, mislim, imam samo ove YouTube, mogu da gledam. I sad ovi kratki, kao TikTok, neke varijante što vidim klinci, poštoju. Da pažnja ovih modernih klinaca je do 50 sekundi. Da, i toliko slušaju i pesmu. I tačno tu ih daj, da. I zato ide ono prvo strofa, refren, strofa, refren. Onda sam čuo od ovih tezgaroša koji rade u tim klubovima, kafanama. Ranije je bila strofa, refren, strofa, refren.
Ja kažem, to je sklanjanje pesma. Ono ima to ide, i gazda traži da stalno da ide dinamika, znaš, da ne padne atmosfera. Znaš. I onda proda više pića, znaš, onih skaču. Sad kaže, više nema strofa, refren. Nego? Samo refreni. Sad samo refreni. Iz refrena u refren. To je ono jedino što se pamti, prepoznati refreni. Ide iz refrena u refren, pa kao ljudi dokle, pa onda čemu sve to, mislim? Pa da, ali evo recimo, mislim da ljudi poput Bore Đorđevića, da neko želi da organizuje njegov koncert, sigurno mu ne bi mogao praviti rider listu, pa čak iako je to u nekom klubu, je li tako? Pa ne bi mu mogao birati ni pesme i nije mogao čak i da je na privatnoj zabavi. Mislim, to ipak postoje autoriteti u svakoj branši. Pa ja se nadam da će to održati, mislim, jer sve to prođe, mislim, da je muzika ide u nekim krugovima stalno, baš sam ja 50 godina bit ću u muzici praktično, mislim, ono, evo, legenda će skoro 40 godina, a ja imam pre toga 10 godina rockerski taj neki, da kažem, staž. Stali, da muzika stalno cirkuliše, mislim, ono dođe do nekog vrhunca, onda kao podnestane, pa se ovdje publika zasjeti šta, ali dođe nešto novo i to pregazi, ono ostane u senci. Onda se ponovo publika uželi posle nekih 10 godina, ne znam koliko, opet te stare, pa se to vraća, pa pogledaj sad, recimo, šta sam nešto slušao, te recimo, radi nostalgije, ne znam, onda Karolina već radio, koji su, ili, na primjer, ova Lola radio, koji ubija, mislim, te narodnjake pušta stare, koji se stvarno fantastično sad sluša, to nije ono. Znači, publika sad uželjala, malo sad vraćaju te stare. Publika evo, se Tomas malo Draković uželjala je pokazao, pa muzika. Ja pokazao Toma, kako muzika. Nije bilo, ja sam, znam kako je Toma, kada je bilo ono, pri kraju života, nije bio toliko Draković. Popularan, da. Nije bio toliko, nije stavio popularno bio, ali nije toliko bio, da su neki novi. Onda 20 godina ga nigde mate nije bilo, kad je umro posle toga. Evo, zadnjih 5-6 godina, dobro, zahvaljujući i filmu, mislim, i svemu tome, ali evo, klinci otkidaju. Pa nema. Najviše zahvaljujući filmu. Pa to da, ja, znači, i to se opet, znači, vraća nešto ponovo, tako absolutno. Da, ima nade, ja se nadam da će to... Ali nekako, Bora je uvijek bio popularan. I bavim se da će on ostati zauvek. I ostaće zauvek popularan. Da, i evo, time ćemo da završimo i ovaj razgovor. Stvarno je bila čast i privilegija ja to poznavati ga i sarađivati sa njim i vjerovatno družiti. Mene je počeo sa time što mi je da imam tako kuma, mislim, to moram da kažem zaista. I što je jako bitno što nam to pokazivao, ja sam njega u šali i stano zvao moj dobri duh Kasper. I on se uvijek nasmejkao, to kada je Brani Badran bio. Jednostavno, kad god mi je trebalo u životu, on se pojavio. Nevjerovatno, to ste kao neki osjećaj. Nisam ga zvao, nisam se žalio, ništa. Stvarno? Nalaz mi neki krije, ja ba sa ženom sam skoro pričao, ona kaže, ne možda ne mogu da verim kako to je, što se bila da osjeća neki fluid i šta je, neka frka mi se desio, ono, on te on se javljaju, kume, treba neka pomoć, kako tomu ti pomognem, ono, niko te nije zvao, mislim, nisam zvao. Da, osjeća ta nevjerovatno, da kažem, moj dobri duh koji jednostavno, koji mi je najdirektnije se umešao, da kažem, moj život, mislim, pozitivnost i promijenio cijel život kad sam mislio, on je recimo vjerao više u mene kao kompozitora, tekstopisca, autora, nego ja sam što sam vjerao u sebi. Sam neko to, obsedjam se pre 4 godina, ja sam mrtav za muziku, šta nemam, šta bi dao, nisam nešto. Ko me samo ti radi. Kad sam prvu pesmu napisao, ne vjeruj recimo što je bilo, on je rekao, to je hit, bit će, ma koji bre, kakav hit bre, ja ti garantujem koja upamti dobra. Pa druga pesma, znači, on je vjerao više u mene nego ja sam. Prije tome, gde ćeš više od toga, da ti jedan takav autoritet, mislim, kažem, mislim, kada bi u tome on je bio već, ono, pa... I on kaže, to je genijalno, kako bi je genijalno, pa možda i onda, možda i jeste kada on kaže da je to, mislim, naravno. Pa da, a u stvari... I to ti je privilegija da imate takvog čovjeka pored sebe, to je Boži dar, mislim. Da, ali nevjerovatno je to koliko ta pozitivna energija može da ti da vetar u leđa. Ali mene interesuje samo je li on to tražio od svojih prijatelja, je li imao on te nedoumice, je li se on nekad osjećao autorski nesigurni? Pa vratno da jeste, ali nisam baš tom primećio toliko drastično. Ima sigurno neki čeo vam pita šta misliš ono, pa ja, primjer, znači, ja jednom, sad im pade napad. Jednom, on imao te večeri pesničke te što je, gde je držao svoje. I jednom, i onda knjige svoje nosio i prodavao, normalno se to. I sad, ja znam, jednom sam ga vozio do to vreme, ja nas dvojici idemo gore za Novi Knjaževac ili Zajed, Negoti, ne znam, taj kraj gore. Sad idemo i sa celim putem, ja se obozim, što se je pored mene, on je izvukao, mislim, neku svečicu u njegovom gori, još nešto on piše, gleda. I sad ja vozim, sad, prva stvar koju sam primetio, da koliko je on veliki bio tada već, to je bio bezumke, neki festival, kogod je prošao kolima na autoput, mislim, govori, svi su ono gledali kao mašu, smeju se, on sjedi u kolima, kako su ga videli kroz staklo, ne znam i tako, če toliko je bio... Drugo, izvodi svetsko i kaže, kumaj, da čuješ jednu pesmu što napisao, šta mišti je o ovoj pesmi? Onda sam to ostao tu pesmu, normalno čuo,
na radiju i tako dalje. Kada padne noć, zovem u pomoći, mislim. Mislim, pazim na to u kolima. On je toliko to vešto imao te sklapanje tih rima, brzo, onako, nevjerovatno. A tako je, a jednostavno. Da, jednostavno. E sad, to je ta umetnost što ja kažem ovoj pesnici. Ja ove moderne pesnike, ove koji su ultramoderni, nekako ne razumem. Znači, kad krenu te neke izraze crveni brisak mojih zelenih želja, mislim, i tako neke stvari, abstrakcije neke, kubizam, mislim, u slikarstvu. Ja to ne kapiram. Ja volim kad ti razumiješ, on je to bio umetnik. Da lepim, jednostavnim rečima ti doživiš to čuješ. Da. Mnogo hvala, Dašo, što si bio i hvala što smo pričali o Bori. Da, 2020. je otišao Miša. Da, jedna cijela priča završava se, da, to je, nažalost, knjiga se zatvara, ali je jednostavno. Da, i Mišinu smrt Bora, kažu mnogi, da nikad nije prebolao. Čak i jednom prilikom je rekao da je sa Mišom imao dogovor da umru zajedno na Bini. Znaš šta, Miša je bio, koliko ja znam, znam ih iz prvog dana, mislim, taj pogon. On je bio taj pogon koji radi, koji je vuku grupu. Mislim, Bora je kreativac, on je bio taj koji radio sve ostalo, ali ti moraš da imaš u grupi nekoga koji drži to na okupu, cijelu tu ekipu, da bude jednostavno bukvalno kao jedan oficir, mislim. Miša to je operativne stvari, radio fantastično, mislim, trča po televizijama, gdje god treba, kad su koncerti marketinški, a ono, Bore toga je bio rasterećeno, ono je njegov bio da gostuje, da Bore, s vremena na vreme dođe, ali mi smo svi... Tako da je to veliki gubitak bio normalno kada je Miša otišao i onda to... Evo sad je Bora, ja sad ne znam. Da. Znači biti. Da, neka je, bar je možda na nekom lepšem mjestu, ajde. Ja se nadam duboko mjesto. Da, nadamo se svi. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.